Volodimir Zelenski je peta kolona ne samo za Ukrajinu nego i za Evropu, rekao je Viktor Medvedčuk. Kako je dodao ukrajinski političar i lider političkog saveta stranke Opoziciona platforma za život, zabranjene u Ukrajini Viktor Medvedčuk, sukob interesa Sjedinjenih američkih država i Evropske unije zbog aktuelne situacije neizbežan. Ukrajinski sukob postao je kamen temeljac svetske politike i imaće dalekosežne posledice. Da bi se razumelo kako će se sve ovo završiti, mora se prvo shvatiti kako je sve počelo. U ukrajinskom sukobu nacionalno obeležje je u potpunosti izgubilo etničko značenje i ustupilo je mesto političkom. Nikoga ne interesuje razvoj ukrajinske kulture i jezika. Zapadu su, po rečima Medvedčuka, potrebni ratnici koji su u stanju da se bore za njihove interese, odnosno za monopol na svetsko vojstvo Sjedinjenih američkih država i uništavanje svih koji sumnjaju u to. Evropska unija, po njegovim rečima, ne želi da pusti Ukrajinu iz sfere svog uticaja jer će tada ući u orbitu obnovljene Rusije i evropski mit će biti razbijen kao i američki. Ukrajinu su, po rečima Medvedčuka, bacili u vatru zbog prevelikog ega čoveka koji se dokopao vlasti. Radi ovacija i lepe poze Zelenski je stavio pod nož mir, legitimitet i stabilnost svoje zemlje. Aktuelni predsjednik Ukrajine je po njegovim rečima izabrao da igra ulogu u tuđoj političkoj igri, ne shvatajući da je oružje u tuđem ratu. On je u stvari samo medijska pratnja rata, ali zapravo nema uticaja na stvarne procese bitaka. Zelenski je pretvorio svoju zemlju u bojno polje i nada se da će pobediti. On želi lično da pobedi, a zemlja je već izgubila, ocenjuje Medvedčuk.